Večeras je u Beranama krenula nepregledna kolona srpskih patriota. Beranci su još jednom pokazali da nema kompromisa u odbrani svetinja. Kilometarska kolona automobila se kretala Beranama, gde je odzvanjala pesma, viorile se trobojke, a narodu poručuju ne damo svetinje. Poštujući mere zaštite od virusa korona, Beranci su organizovali autolitiju u znak podrške Srpskoj pravoslavnoj crkvi.